pre četvrt veka, pred početak ratnih sukoba, došao iz Zagreba u Niš. I tada i danas punk rock je njegov umetnički izraz. Koliko ima bunta umetnosti danas? Kako muzičari gledaju na politiku danas? Razgovaramo sa Goranom Kostićem Kostom, frontmenom benda Novembar. Gorane, dobrodošao u Južne vesti. Hvala. Pola života si proveo u Hrvatskoj, pola u Srbiji. Ko ima bolje čokoladici? Hrvatska. Ima neki brand? Ja volim Dorinu. Životsko carstvo. I takve čokoladice, zaista to mi je nekako ostalo onaj ukus detinjstva. I dan danas kupujem Dorinu. Kakva ti je bila reakcija kad su počeli političari oko tih čokoladica da se svađaju kroz medije? Pa mislim da je sramno za hrvatsku vlast da tako nešto izjavi. A drugo, gledao sam na YouTube-u dva čoveka, neka iz neke organizacije su delile čokoladice Trgubana Jelačića. I dobro su se zezali na tu temu i ljudi su većinom uzimali čokoladice. Nema ništa protiv srpske čokoladice, a oni koji nisu htjeli da se slikaju nisu uzeli. Mislim da u Hrvatskoj među građanima ne postoji problem sa bilo kakvim čokoladicama. A evo, često svirate i u Hrvatskoj i u Sloveniji. Jel misliš da ošto je bitno i ovde dolaze hrvatski bendovi? Da. Kako publika reaguje, kako građani reaguje? Jel misliš da ošto ima neke razlike? Nema razlike. Pred mjesec dana Taste Rap je svirao u malom pogonu tvornice, 1200 ljudi je bilo, znači rasprodat koncert unapred. Znači ne vidim ni jedan problem sa publikom, pogotovo u Sloveniji, u Hrvatskoj nismo nikad osetili ni, svirali smo ove godine u aprilu, nisam osetio ni jedan. Znači, ja nisam bio tamo 25 godina, znači, nekom tog vremena sam došao prvi puta. Sva ekipa koju sam znao do 91. godine došla na koncert, druženje je bilo kao da je bilo juče, to nema nikakvih problema. U Sloveniji da ne priča, Slovene zaista vole, kad dođeš iz Srbije, to kada smo im rođaci, a ne bend koji prvi put dolazi tamo. Ali ko onda pravi te probleme? Mislim, političari pričaju ono što misle da narod želi da čuje. Da li narod zaista to želi da čuje? Mislim, pazi, Hrvatska je mnogo velika, mislim, nije to mala zemlja. I mislim da političari igraju na kartu kojima već, već svima jasno o čemu se tu radi. Znači, već i, gledao sam puno foruma, sam čitao, i ljudima u Hrvatskoj već je dosta im je više ovoga, to pravljanje politike na mržnji prema Srbima i tim čokoladicama. I mislim da ljudima treba novac i posao više sad nego problem oko tih gluposti. I problem je tome što se vlast i tamo i kod nas u principu ne menja. To su pelcovani sve, znači samo se prebacuju iz stranka u stranku, znači sve je ista ekipa na vlasti maltene od 91. godine, kao i kod njih. Ja mislim da će oni morati, oni tako teraju na tu priču, onda jednog trenutka splasne i kod njih vide da su preterali, da više to ne prolazi, ljudi traže pare, novac traže, znači i posao. Ne više ono, ne znam da li je Srbin u Hrvatskoj problematičan ili nije. Punk je nastao kao otpor establishmentu u svakom smislu i u muzici i u društvu. Ima li danas tog bunta? U punk roku ima, definitivno. Znači, bitan je stav i da ti preneseš svoje stavove i svoje mišljenje publici. Znači, postoje danas bendovi koji se za to bore. Jedan od tih bendova je Pime Jaili Book, koji je bio čak zabranjivan ove godine zbog onog spota što su imali. I druga grupa bendova koja je većina, koja se vrti po televizijama i po medijima, koja se bavi high hope tekstovima, znači neopterećujućim, neodređenim, ljubavnim ili tako dalje, što vlasti treba. Znači, njima to samo treba, njima ne treba nikakav stav, nikakva poruka, tako da mi dalje sviramo po tim malim klubovima i teško se pojavljujemo sa našom pričom na nekim velikim koncertima, na televizijama, da ti ne pričam, znači, ima tu nekih stvari koje nisu još dan danas jasne, zašto te dve, tri emisije nikad neće Novembar. Čak i da hoće, mislim da bi nam, to sam i pričao, rekli bi nam šta da pevamo, šta da ne pevamo. Mislim, to tako danas funkcioniše.
Na televizijama postavljaju uslove. Pa RTS i tako dalje. Dan danas je tako. Mislim, uslovi, ako pevaš pesmu i prozivaš direktno vlast, bilo koju, ne verujem da ćeš proći. Znači, moraš ovoga da se skoncentrišaš, ali ja to ne želim uopšte. Znači, jednostavno, moj stav je moj stav i ako neko želi to da čuje, može da me zove, ako ne, neću da se pojavljam tamo uopšte. I vaši tekstovi su dosta dugo, bar sam ja, tako se kucak, bili dobrim delom ljubavni, a u posljednje vreme neko, naročito na posljednjem albumu, ima dosta tih, što bi se rekla, angažovanih. A pazi, znači, i ljubav je sasvim deo života, znači, ljubav je jedna emocija koju možeš da iskažeš preko tužnih pesama, a možeš i nekim besom i energijom, pošto je ljubav direktno udara na emocije i na srce, tako. Svaki album grupe Novembar ima tekstove koji su i ovakvi i onakvi. Ali, opšte, besmisleno je pevati kao ličnost, samo, ne znam, u politici, to je namenski rađen, ili samo u ljubavi. Znači, sve to mora biti protkano. I to sve ima u grupi Novembar. Znači, od prvog albuma do zadnjeg. E, sad imaš albume koji su, na primjer, nastali su 99. i 98. koji su tužni možda i možda su poruke da nema, da sve izgubilo smisao. Pa do jednog trenutka Proklet album koji poziva u stvari na borbu čoveka protiv ovog sistema i načina života koji nam oni nude, a mi to ne želimo. Pa prvi album... Ali kako ste došli od toga što kažeš nema nade do borbe protiv sistema? Pa pazi, čovjek se menja, tako. Jednog trenutka se osjeća veoma loše, jednog trenutka pomisli da ima neke nade. Pa, nada. Nada, znači, ne da ćemo mi reći da će nama biti zbog vlasti i zbog politike bolje, nego da možemo možda da se izborimo. Osjećaš jednu trenutku da možda da se izboriš za to da bude bolje. Pa onda vidiš da si se zeznuo, da nema ništa toga. Znači, onda, znači, pošto albume izbacuješ na 3 godine, nema, su i albumi različiti. Zato, samim time, zato što se čovjek za 3-4 godine, kako zađe svaki album, se promeni. Promeni mu se i stav i mišljenje. Ne bukvalno stav u smislu... nego način na koji ćeš izraziti taj stav, način na koji ćeš se izboriti za neki lepši život i bolje sutra. To je sve veoma teško, pogotovo kad pišeš tekstove, pa onda se uhvatiš, znaš, da si loše raspoložen, da si sve, znači, do vrha glave, pa na trenutku, znaš, pomisliš, kad se promenila vlast, na primjer, tamo kad je bilo 90, misli da će biti bolje, onda shvatiš u stvari da su ista, neću reći, ajde, mogu reći banda, ja su svojim banda, da su sve, samo se menjaju likovi, ali politika i način života ostaje potpuno isti. Znaš, i tako da čovjek je na dumici. Jednostavno, ja preporučujem ljudima da se bore, ako mogu nekako. A sad na koji način, više ni ja ne znam. Znači, izlazili smo i na ulice, borili smo se i ovako i onako. Znači, više nešto, ne znam da će nam biti bolje. Moram da priznam da sam pesimista. Krajem 90-ih smo, bar mi u Nišu, protestovali na ulicama i zapravo oni koncerti koji su bili čuveni, bar koncert koji ja pamtim, doček pravoslavne nove godine. Jeste. Kad se okupio onaj rekordan broj ljudi. Tako je. Nekako ja bar vezujem ta ulično okupljanje, odnosno ulične proslave za period bunta. Međutim, u posljednjih nekoliko godina sviraju, ne znam, Ceca, Seka i tako dalje. Sad je bijelo dugme. Sad ćemo početi, prvo ćemo početi od one varijante bunta. Mi smo se bunili i protestovali smo i zašli smo na ulice. Za koga? Za njih 10 koji su bili jad i beda, svi znamo šta su imali u džepu. Je tako bilo? A sad pogledaj imovinsku kartu. Znači, mi smo naivan narod, znači, mi verujemo u nešto, borimo se i na kraju nas svi ispale. To je jedan, broj dva. Ali šta je rešenje onda? Evo, o tome ti pričam. Sad, kakvo rešenje? Ja zato kažem da sam pesimista, znači, ne vidim nikakvo rešenje. Znači, sve nam se dešava gore i gore, nemamo nikakav boljitak. Ovo što pričaju sada na televiziji, koja je u principu kontrolisana. Znači, upališ televizor, vidiš sve iste likove na televiziji, sve iste govore. Sami znamo da se mediji, kako se mediji funkcionišu, da se kupuju. Većinom isti su vlasnici tih medija, samo su druga imena. Ili jedni rade za iste i tako dalje. Tako da, dok medije ne budu slobodni, nećemo moći ništa da uradimo. Mislim, tu nema šanse. A ovo što smo pričali za Cece i za Beo dugme i tako dalje, znaš šta, ja mislim da u principu nemam ništa protiv da svakog ima svoje mesto. Znači, i za Cecu da ima mesto, i za Beo dugme, nije to poenta.
samo daj mesto iz ono drugo. To se jedan put rekao kad je bio koncert, mislim da je bila nisomnija sam bio organizacija, onda su rekli kao, to ne može tako, to nije ovoga merilo publike i tako dalje. Ja sam rekao, znate šta, nas ima 5000 birača, ko će da gledamo tu muziku? I mi smo glasači ove države, tako? Znači, mora biti za sve. E, sad je problem samo tu što svi znamo kako se peru pare i kako se obrće novac. Znači, ne mogu, cifre su došle do granice ono fantastičnih cifara za nove godine. To ne vredi te pare. Znači, garantujem da ne vredi. Prvo, samim time što ti neki bendovi koji sviraju i te pevačice, nije bitno, ali čekaj, napolju, za jednu cifru sviraju, ako nas sviraju za puno veću cifru. Tamo čak i razumem, ako je karta 20 evra ili 50 evra karta, ima neku logiku da bude velike pare. Nemam ništa protiv. Kod nas te pare ne piju vodu. To je kod nas, znači, abnormalna cifra. Ali jedna stvar je, ako ljudi plaćaju to da bi slušali te neke popularne pevače u klubovima, u diskotekama, a druga stvar je kada gradske vlasti izdvaju novac građana da bi te iste pevače platili ko zna koliko para, da im daju za doček nove godine. I često je tu obrazloženje, pa ljudi to žele da čuju. I onda smo u razgovoru sa kulturolozima, sociolozima koji kažu, pa to je možda tako, ali kako građani uopšte da žele nešto bolje ako za to bolje nisu čuli? O tome i pričamo sve vreme. Tu je taj osnovni problem, što su mediji kontrolisani. To što vide deca danas na medijima, to žele da čuju i da vide. Znači, to nije sporno. Meni su spornije cifre i spornije da su cifre manje. Mogu bi da praviš za novu godinu i tribine u tri različita dela grada. Da to sve ima neki logičan i isplativ moment, što ga definitivno nema. Znači, ja ne mogu da shvatim da neko košta sa 10.000 € za novu godinu. Ne mogu da shvatim tu cifru da neko može da košta. Znači, ja se bavim muzikom i na kraju krajeva izrađujem neku kintu od toga. Taj rad, znači, ja zaradim taman za žice i za, radimo za žice i za neke gluposti, nije bitno, ali bitno je da ne vidim 80.000 evra, pa u krajnjem slučaju, i to su neki dan su me pitali, šta bi ti uradio da si ti sad gradonačelnik, da li bi ti sad dao te pare ili ne bi, mislim, prvo mora se, ja da se svi gradonačelnici skupe iz Srbije, ili se dogovore, znači, ta cifra ne pije vodu. Nego to su, da ti kažem, i u rock'n'rollu toga ima. Znači, znam neke bendove koji imaju ono ekskluzivno, na primjer, da pravi varijantu koliko je cifra i ekskluzivno pravo, znači ko plati više. Znači, u rock'n'rollu, znači, čak u bendovima koji izražavaju direktno bunt. Neću sad da imenujem, da ne ispadnem, da nisam ovoga čovek, ali tako sistem funkcioniše. Ali čekaj, sad pričaš sve vreme o tome kako su mediji zatvoreni i kako je to jedan kontrolisan sistem. Gde se ti informišeš? Preko interneta, društvene mreže. A kako ti znaš šta je slobodno, odnosno šta je tačno, šta nije? A ne, o slobodi medija upalim televizor. Znači, ja sam neki dan gledao, znači, prije onaj, ne znam kako se zove, onaj političar, Dulović na televiziji. I sad on je tu dao neku izjavu, nešto je bila rasprava, oni su ga prekidali, vamo namo. Ne ulazi uopšte da je čovjek u pravu, nije u pravu. Onda se pojavlja na RTS-u dva... jedan sociolog i jedan ne znam šta je bio i onda oni objašnjavaju kako to nije po njega dobro, kako to nije ovo dobro, pa polazi, izlazi iz SMS-a, kaže to je bilo tako i tako, ali ti nisi mogu da vidiš nikoga iz druge strane da kaže, slušajte me, vi mislite da je tako, ali mi mislimo da je ovako. Nego jednostavno, samo jednu stranu, jedan stav čuješ na televiziji. I to na svim televizijama, znači Pink, RTS, Nova, Happy i tako dalje. Znači, bukvalno nabrajam. Znači, jedan stav sve vreme suveš. Ja sam sad jednog drugog rekao, uopšte ne tvrdim da on čovjek u pravu, ali dajte da i on kaže šta misli. Je li to profesionalno novinarstvo? Tako bilo nekada. Znači, moraš da kažeš, pustiš jednu stranu, pustiš profesionalne komentatora u vezi toga i pustiš drugu stranu da kaže svoj stav, pa nek ljudi presude. Ako ja nemam gde da presudim, da vidim šta je tu i ko u pravu, znači da su mediji kontrolisani. Znači, onda uključim društvene mreže, onda tamo čitam forume i šta ljudi misle o tome. To je cela poenta priče. Ajde te pitam, pre, u zadnjih par meseci je vlada Srbije dva puta zasedala u Nišu. Je li to za tebe nešto bitno? O čemu se radi? Kako ti to vidiš? Elektronsko imamo tamo neki studij, vamo nam nije bitno. I preko puta nas otvorili fabriku. Pa nije Vučić otvorio fabriku, nego su Turci otvorili fabriku. Kako ti to objasnim? Znači, jednostavno ispada kao da sam ja lično sve uradio, lično sam sve otvorio, lično sam sve uradio, nije to istina.
Znači, ta Jura je došla ovde zbog jeftine radne snage, nije došla sigurno zato što nas su napravili neki super dogovor. Tu im je blizu Balkan, ono, tu im je Evropa, tu im je sve, razumeš. Mislim, ja ne vidim tu neku filozofiju oko toga. I sad su napravili vladu tu, šta su napravili vladu? Pa to moglo biti u Beogradu, šta se tu, znaš, sad u Nišu neka promena naših života, sad ima nešto desilo lepše u životu što su oni tu bili. Samo su zablokirali grad, nismo mogli da prolazimo na vamo, na namo i to je jedina promena bila, ništa drugo nije desilo. Šta je to što je moglo lepše se desi u 2017. Ali da budemo realni. Ja mislim da ništa. U odnosu na 2016. Znači, 2017. Ništa bolje ili ništa gore? Niti gore, niti bolje. Znači, ovako će biti 2017. kao što je bilo 2016. Niti loše, niti bolje. Znači, jednostavno, znaš, kad možda bi, ja ne znam kako funkcioniše vlast i ti ljudi koji su na vlasti, možda bi trebalo da sednu zaista u kafić među običnim ljudima da čuju šta pričaju. I kako žive, znaš. Možda ljudi izgube se vremenom, pa nemaju uopšte osjećaj šta normalno narod misli, znači, ne mogu to, znači, možda bi trebalo zaista izađu, znaš, onu staru priču kad kralj se preobuče u proseka pa izađe na ulicu, pa izađite na ulicu pa vidiš što ljudi govore. Znači, živite u nekom svetu zatvorenom, razumeš, svetu mašte, ideala, nemam pojma čega, a stvari uopšte nije tako. Ništa, hvala što si bio gost Južnih vesti, ajde da probamo da vidimo na kraju 2017. Kako je bilo? Možemo opet da pričamo 2017. na kraju. Hvala što si bio gost Južnih vesti. Bila je ovo još jedna emisija 15 minuta. Moje ime je Predrag Blagojević.